Pozdrav svima, jedna autorska, tko ne nosi svoj križ? Tko ne nosi svoj križ? Učenik ne može biti moj. Tko ne ide za mnom svaki dan, nešto drugo voli više od mene. Išlo je za njim naroda mnogo, sa željom da ne bude jako strogo, a on se okrene te im reče, a on se okrene te im reče. Kada kulu gradiš, sjedi, proračunaj si ti, dovršiti taj posao, da li ćeš moći ti? Ispitaj da li 10.000 nas odupeti se može duplo mnoštvu od nas. Ko ne nosi svoj križ, učenik ne može biti moj. Ko ne ide za mnom svaki dan, nešto drugo voli više od mene. Išlo je za njim naroda mnogo, sa željom da ne bude jako strogo, a on se okrene te im reče, a on se okrene te im reče. Kada kulu gradiš, sjedi, proračunaj si ti, dovršiti taj posao, da li ćeš moći ti? Ispitaj da li 10.000 nas oduprti se može duplo mnoštvu od nas. On ne nosi svoj križ, učenik ne može biti moj. Ko ne ide za mnom svaki dan, nešto drugo voli više od mene. Nešto drugo voli više od mene.